Kaže, Allah subhanahu wa ta'ala kada je stvorio i završio, okončao stvaranje, zapisao je kod sebe iznad svoga arša, moja je milost pretekla moju srđbu. Allah napisao ovu rečenicu poviš svog arša. Moja je milost pretekla moju srđbu. Šta misliš da to napišeš? Gdje imaš najviše bračnih problema? U dnevnoj sobi. Moja je milost pretekla moju srđbu. Kad dođe do belaja, vidiš. Ajde, ja ću biti vakav, inšala. Nastojat, biti milostiv. Neću se odmah zainatit. Neću odmah napraviti problem. Neću odmah napraviti belaj. Dolazi čovjek poslanik, ali selam. Kaže, Allah poslaniče, imam roba. Osu čovjek na pijacu kupio sebe roba. Čovjek kupio sebe. Kaže, koliko puta smije pogriješiti tokom dana i noći? Kad me sluša. Kaže, poslanik, ali selam, 70 puta. Znači, 71 puta možeš reagovati. Mu kaže, šta radiš? 70 puta ima pravo da pogriješ tokom dana i noći. Hajmo naš brak. Bez nule. 7 puta. Žena pravi ručak. Svaki dan perfektno. Ti ko u hotelu. Dođeš sve lijepo, sve... Jedan dan zagorio grah. Kakva je reakcija? Pa ti ručak ne možeš napraviti, čovječe. Jednu stvar tokom dana ne možeš napraviti treba. Nema ni oni 7, ne 70. Ne da halali. Enes radijallahu anhu kaže, studio sam poslanika sad 10 godina, nikad mi ni zašto nije rekao zašto si radio ovako. Nikad me nije ukorio. Nikad. 10 godina bio sluga. Pa mi se ne možemo pohvaliti 10 dana da su naše žene da kažemo da je stanje tako. Da kaže, 10 dana, on nije ništa ružno rekao. To je pohvala za naše vrijeme. Ako ništa ružno nije rekao, a nekada kaže, da kaže nešto lijepo, da pohvali svoju ženu.